Od ponedeljka 3. oktobra, kada je otvorena Dečija nedelja, deca naše škole svakodnevno kroz razne aktivnosti poručuju šta im je to potrebno da porastu do neba. Podsećanjem na dečija prava iz Konvencije o dečijim pravima, učešćem u literarno-likovnom konkursu u organizaciji Prijatelja dece, kroz brojne sportske aktivnosti i nadmetanja, kroz radionice, kroz druženja po razredima sa predškolcima, sa decom iz produženog boravka, deca naše škole skreću pažnju javnosti na značaj ljubavi, smeha, druženja, saradnje, poštovanje i uvažavanja, ističu značaj porodice, škole i celokupnog društva za njihovo zdravo i srećno odrastanje. Empatija je jako bitna, učenici naše škole tradicionalno tokom svake dečije nedelje prikupljaju školski pribor za decu kojoj je to potrebno. Naziv aktivnosti je drug drugu, a ove godine naša deca predvođena vršnjačkim timom i timom za preduzetništvo spremni su i da se kroz humanitarnu aukciju bore za Mihajla kako bismo i njemu barem malo podigli kvalitet života i pomogli u jednom lepšem detinjstvu. Danas se naši učenici predstavljaju brojnim aktivnostima, preškolarci još jednom ističu šta je to jako važno svakom detetu da odraste u jednu zdravu, srećnu i veselu osobu. Naši prvaci, postali su đaci, ističu značaj škole i obrazovanja, druženja u školi pre svega. Trećaci nam pokazuju da je i bavljanje fizičkim aktivnostima i negovanje zdravih stilova života jako važno za život. Učenici 4. razreda kroz priredbu da deca imaju pravo za decu predškolskih ustanova iz objekata Lane, Neven i Čikajova Zmaj ističu koje su to osnovne vrednosti jednog humanog, demokratskog pre svega društva za koje se naša škola bori kroz projekat Kvalitetno obrazovanje za sve. I poruka za kraj, za svako dete, deca nisu stvari koje treba oblikovati, nego ljudi koje treba otkriti. Tako da, deco, u ime škole 8. septembar, u ime odraslih, srećna vam Dečija nedelja. Uživajte u svojim pravima svakoga dana.